Znači, ako se ti tako ponašaš, onda svaki par možda očekuje da on ima tako neku ideju. Aba, joj, kako vi to ne, mislim, to se vidi od prvog dana, ja ne znam, to je samo... Ne možda ukapira... Ali, brate, ti kažem stvar, to je ovo... Ja ništa. Ovde, mislim, nema ljutnje to razumeš. Ti smuvaš Stefan i ovo, znaš, nisu to neke... Pa on meni jeste taj nivo. I onda kad smuvaju takve ribe, onda tripuju kao, vidi kao, kakav sam ja, kao, sad ja mogu svako, znaš, kao se čije, kao... To je taj fazon. Ma, Ivane, da ti kažem stvar, ti imaš pravo da se ponašaš. Ne, imaš. Da kažem, ti imaš pravo jer ti meni nisi ni drug, a da mođe da me prilaziš. Da. Ma da mi prilaziš, to je prva stvar. Druga stvar, ponašanje muškarca prema jednoj ženi, ako ona se pravi luda da ne kapira i da ne vidi neke stvari, kako se neko ophodi prema njoj i šta želi od to, te osobe, da, pa da ona ustane govori, mi smo drugovi, kakvi bez drugog, koga spavaš? Da, jasno. Daj bre, mani jasno, me. Jasno, jasno, jasno. Ovo... Neko zato se kao naljutio. Tako, ali... Ajde nas pusti, jer 10 minuta, molim. To ta priča, generalno, me, ne, posle ovoga me ne zna. Izađi, 10 minuta nas, pusti pa dođi. Ovaj, moraš da kažeš otprilike šta je nešto... Mislim, jasno. Ne interesuje me, brate, ja ću iskreno. Jasno, sve ću upravo. Ti čekaš 20 dana. Ajde, Vivijen, šta? Hvala. Tako da, ovaj... Ovaj, on je počeo da dolazi svaki dan u one tamove šeranje, svaki dan velika. Ništa to nije bilo neobično. Ali onda, ja kažem, iđi. Kaže, Miće, Milena, ne možeš sebe da računaš koja nisi ni u kakvom odnosu ljudski, nego koji u nekom odnosu sa nekim. I ja kažem, jebote, da li je realno? E, juče se on i Terza ovde posađaš, puši on je. I Terza kaže, neću bre da učestvujem, boli me porac, druže, rekao sam ti nije u redu, Janjuša, da tako nešto govoriš, on kaže, a ti si rekao, boli me baš Janjuša. I vidim je Terza probaciju. I posvađaš ćeš sve dobro, međutim, juče se svi učutali. Pazi, i ovo danas kad si mu rekao, ja na njevo mesto bi ustala odmah i izašla. Ma. A on kao sedi da ne ispada kao... Ma nije onda ne ispada pička, nego ne znam kako ti objasnim, ma pogoti, nebitno mi je. Vjeruj mi da mi je nebitno. Mislim, mi nismo... Jesu je inače pili, onda je bilo opet neka rasprava sa Šaša, skače, ne sme da se kaže ništa, mi on i on skače, čoveče, ne možeš da veruješ, skače za nem pojma. Pa onda opet neko tu potkačio temu, jeste, onda je bila tema za Ša, ona lupi, bilo pitanje za Anđela. Ona kaže, ja sviđa mi se, Anđelo i sedme. On je to opet dignuo. Da. On je opet dignuo, a šta, kako sad ti se sviđa, Anđelo, ja a mene to više ne interesuje, sedme. Pa to sam isto poslao. I ja joj kažem, žena, jesi ti normalna, ne misliš tako šta lupaš, šta će ti e, onda se uvatiše svi ovdje izaš, a? I onda se u***. Manek su živi zdravi. Upravo da ti kažem i posle svega toga i ovo što je bilo i tako to, pokušao sam neke stvari, vidjela si sama kako sam bio i kakav sam, šta je bilo, sam sam, sam nemam, hoću da budem u... Zato su ljudi počeli da razmišljaju. Da ja razmišljam. To, zato sam te pitala, ali stvarno sam te pitala. Među nama, kako ti to vidiš, zato što... A joj, čovječ. Su ljudi počeli da komentarišu, ovdje ljudi komentarišu, ali Đedović je već dva puta izdro baš na nju. Ne znam ovo, ne znam kom je rekao, jer ona je nama rekao da su njoj rekao da si ti sa ženom u Zlatiboru. Ali to niko ovdje nije usto ne kaže, ni to ne kaže ko je to rekao. Ja kažem Đedoviću da nije možda lupila, možda ona tako misli, pa je samo rekao da joj neko rekao, razumiješ? Ne može niko reći i da sam bio i da nisam bio i kako sam i zašto i... Ja imam veze sa ženom, osim... Možete donesemo od Marka, ne, ne. Ma jo, bre, imam tamo, bre. Kakve to veze ima, bogot, ja... A šta ti žena kaže, Miki? Pa šta će, ona nema... Šta bi ispoštovala sahranu, sve normalno i... Nemamo mi odnos... Više razumiješ, osim oko krune.
niti želim da je spominjem, niti ma, treba naravno. Da spominjem. Jel me razumiješ šta ću ti kažem? Naravno. Kao što bi ja bio tu u situacijama tim za svakoga i svak normalan, tako treba da razmišlja. Ona ima tu jednu pogrešnu crtu. Te, na primjer, ljudi, ja ne znam, ljudi ne shvataju šta znači kad s nekim nisi više, da imaš normalan odnos kad imaš dete. Čovječe Bože, to ona mora da postoji. Ona me je pitala, kaže, ali pominja ženu. A pusti, vidiš da nije. Me pitaš tu nebulozu u ovom trenutku. Pitala je, spominja ona momka koji, znaš za to? Šta je pitala prvo majku? Nije htjela da mi kaže. Daj, večeras. Pita, čeka li me? Je li ljut na mene? A to je neki, to su počeli da ga pominju kad si ti izaš. Pa. To neko ime. A ne znam ni ko je, pitao sam nešto. Znaš ko je to pomenuo ovdje stanje? A ona je pomenula kad je slušala k***. I onda je... Nismo mi vidio, ovdje kad si sedeo, nisi mogu da čuš jer je bila graja, a rodbina je sedela tamo. Da, to odmah izašlo su mi, poslali su mi to, ja sam to vidio posle par dana, posle 2-3 dana. Ali je Uroš ovdje nju sve vreme napadao za to neko ime. Ona je bila pozelenela i rekla mi, ja pitam, što potencirate, nemoj da me pitate za to ime. Ali nije rekla ništa. Nije meni mogu što radi. Izmišljanje. Mislim, neću pravo da ti kažem sva što bi ja možda i rekao, ali prvenstveno je žao tog djeteta. Neću zbog toga male, jer se ja, bi se ja osjećao loše da ja tu nešto sad ne želim, pravo da ti kažem, ne želim.